Ne moraš da mi ulaziš baš u nos. Pa nisam ti ni ušao u nos. Znači, moj sin, znači, meni duše boli, znači, ja ću morati da ude jedan protest uložim. A sad sam ti ušao u nos. Nemoj to da radiš. A to? Ajmo, radi. Snime, moram te ovo, gospodin, interviši. Ne mora, mi smo... U svakom ulazim sad u nos. Mi smo već ovaj... Snimani, svako me sam... Boys from Banja Vručica. Svako me sam ušao u nos. Dobro da sam skratio, dlačko. Ja. Gledamo sad, snimamo snimak. Wow, kako je to cool. Miči se. Why? Miči se. Snimanje nosa time. Ate, ne kvari snimkove. Da skvarim snimkove. Zašto? Gledajte ovaj motorčić. Gledajte ono sranje tamo. Gledajte sve sranje. Ne i horda ljudi. Zombija kad će da nas pojedu. Šta si ti se rekaš, a? Zato što ja kad snimim video, to je video. Pa i ja kad snimim video, to je video. Nije neko sve. Nemoj da ulaziš s drugima u nos, pa da ti to bude video. E pa to jeste video. Zašto ne intervjuišeš gospodu? Gde ćeš? U nos tvoj. Tomas? Evo ga, 4 puta zamiranje u nos. Upak, šta ti je? Gde ćeš? Evo ga, horda zombija prošla i da upadne drugi grad. I sada, pogledaj šta? A fit doesn't ask all. Šta to radite, gospođo?